Gospodine Kostiću, ovih dana održana je nedelja ekonomskih lidera zemalja Mediterana u Barceloni. Jako važan forum sa ekonomskog aspekta i saradnja ovih zemalja. Pravo da čujemo najpre vaše utiske. Pa ja sam imao dva zadatka. Jedan je bio vezan za slobodnu zonu Pirota, drugi vezan za regionalnu privrednu komoru Niš. Oko regionalne komore Niš mi smo imali sastanak sa gospodinom Valasom, koji je predsednik komore Barcelona, katalonske komore, veoma značajne, veoma bogate komore, zato što je industrija u Barceloni veoma razvijena u tom delu Španije. S nama je bio i naš ambasador, njegov ekscelencija Danko Prokić, moj potpredsednik iz komore Nebojša Bogdanović, i mi smo nosili jedno pismo predsednika komore Marka Čareža, pozdravno pismo gospodinu Valasu oko uspostavljanja nekih u kasnijoj fazi saradnje između komore Srbije i normalno komore Barcelona. To je bilo dosta interesantno. Na tom skupu koji je inače organizovala Privredna komora Barcelone, bilo je puno onih koji su se bavili ekonomijom, bilo je u tri dana veliki broj panela, govorilo se o ekonomiji, naročito o ekonomiji Mediterana. Mi smo imali prilike da prezentujemo i slobodnu zonu Pirot, to je onaj drugi deo o kome sada pričam. Tu je veoma dobro bilo to što smo mogli da učestvujemo na biznis forumu koji je organizovala FEMOZA. FEMOZA je jedna od svetskih organizacija koja se bavi slobodnim zonama, ona je iz Švajcarske i najstarija je organizacija u ovom trenutku koja radi, koja je aktivna, okuplja veliki broj slobodnih zona. Tu smo imali prilike sa gospodinom Juan Torrenom, koji je neposredno pre ovoga bio i kod nas, u Pirotu, s kojim smo razgovarali o saradnji između slobodne zone Pirot, slobodnih zona Srbije i FEMOZE. Uspeli smo na skupu da i tu prezentiramo slobodnu zonu Pirot i na svim tim sastancima bio je s nama i gradonačelnik Pirota, gospodin Vladan Vasić, sa svojim saradnikom Aleksandrom Ćirićem, tako da smo mi uspeli da prezentiramo i Pirot i slobodnu zonu i uspostavimo neke kontakte sa ljudima koji su u tom delu sveta dosta važni. Tom prilikom dobili smo povodom 15 godina uspešnog rada, dobili smo i specijalnu nagradu FEMOZE kao slobodna zona Pirot. Tako da je to otprilike bilo povezano i ovaj poslovni deo, a i ovo zadovoljstvo da su oni i oni, pored Financial Timesa, prepoznali slobodnu zonu Pirot kao neko koje treba na neki način i promovisati. Pored priznanja koje je zvanično vam uručeno, ono što takođe verujem da vas raduje, da je slobodna zona i ovoga puta od strane Financial Timesa istaknuta kao primer jedne zone koja pruža povoljan privredni ambijent. Upravo tim povodom, koji su dalji modaliteti razvoja slobodnih zona, o čemu se takođe razgovaralo na ovom forumu? Pa upravo je nama stvarno dosta značajno to da četvrti put za redom Financial Times stavio nas između 50 najboljih zona na svetu, kao što je uradio to 2012. 2013. 2014. 2015. I to je otprilike nešto što nama znači, a u svakom slučaju znači onima koji gledaju ukoliko bi radili neki posao u slobodnoj zoni Pirot, da je to verifikacija otprilike mesta koje ima povoljnu investicijalnu klimu. Kojim putem će se zone razvijati, to je dosta važno pitanje. U celom svetu, na svim skupovima o tome se priča. Mi otprilike znamo i mislim da imamo dosta modern pristup u Pirotu. Mi ćemo se, osim režima slobodne zone koji dajemo našim klijentima, sve više i više raditi na davanju novih usluga. Tako da uslužna delatnost u slobodnim zonama je nešto što je u svetu veoma moderno. To je, na primer, i na tome najdalje otišla Airport Free Zone Dubai. Mi smo izučavali šta oni rade, mi dosta toga radimo, različite usluge koje one daju, ali s druge strane spremamo se da uvedemo i nove usluge našim korisnicima. Da li se upravo u tom smislu vaši planovi ustrojavaju za nadalje? Upravo tako, mi gledamo, jedna od najvažnijih naših stvari je zajednički posao sa i projekat sa opštinom Logistički centar Pirot. To je još jedno mesto gde će se davati usluge u logistici, ali mi gledamo da svim našim korisnicima damo sve one usluge koje nisu deo njihovog glavnog posla, glavnog biznisa, tako da oni mogu da budu rasterećeni svih onih stvari koje se one inače ne bave, tako da mogu oni koji se bave proizvodnjom da se bave isključivo time, a sve ostale
poslove, oni izbacuju iz svojih ličnih aranžmana i predaju onima koji su profesionalni u tome, to je takozvani taj outsourcing usluga. Tako da mi ćemo i dalje u tom pravcu da gledamo da razvijemo Zomo Pilot, plus, što je za nas dosta važno, razmišljanje o novoj lokaciji i traženje nove lokacije u okolini Pirota. Pored toga, dakle, nesumnjive uloge slobodnih zona u razvoju ekonomije, da li se konkretno, recimo, razgovaralo i o drugim načinima saradnje između zemalja Mediterana? Pa, izuzetno je važno da ono što se razgovaralo o trgovini i o investiranju u pojedinim državama, mi smo normalno govorili dosta o ruskom ugovoru, naročito smo istakli predsedniku Privredne komore Barcelona, gospodinu Valasu, da postoji ugovor o slobodnoj trgovini sa Rusijom, Kazahstanom i Belorusijom, koji se ne koristi dovoljno od strane španskih kompanija. Mi smo njima ukazali da bismo ponovo došli ili da oni dovedu određeni broj kompanija koje tradicionalno rade sa Rusijom, da mi njima prezentujemo kakav bi to način bio. Znači, pored poslovanja u slobodnoj zoni i pogodnosti koje daje slobodna zona i naših usluga, mi smo nudili i ruski ugovor, to jest mogućnost da neko proizvodi 51% dokaže srpsko poreklo i proizvodi za Rusiju i izvozi to bez plaćanja carine. Malo se o tome zna koliko smo ustanovili i složili smo se da je potrebno da ta znanja na neki način konkretno budu prezentirane svim onim koji tradicionalno rade sa Rusijom. Takvih kompanija nije bilo mnogo na ovom skupu, tako da će biti potrebno da se napravi jedan novi skup gde bi se samo tome pričalo. Ova razmena iskustava se nastavlja već početkom godine na forumu u Sofiji, tako? Tako je, FEMOZA će organizovati u idućoj godini, mi smo sada se uključili malo više u rad FEMOZE, tako da će neki od nas biti članovi upravnog odbora, neki od nas će biti iz zone Pirot i članovi izvršnog komiteta. Mi ćemo učestvovati aktivno u idućoj godini u organizaciji 5 susreta koje će raditi FEMOZA, koji će biti u različitim delovima sveta, a prvi će biti u Sofiji, veoma nešto slično kao što smo mi radili u Beogradu pre 2 godine, i tada smo na neki način i dobili poverenje FEMOZE zbog organizacije skupa u Beogradu koji je bio dosta uspešan.